Sigurno znaš ko je bio Vladika Nikolaj. On je bio taj koji me na neki način uveo u veru i njegova knjiga koja je bila inicijalna kapisla i koja je probudila čežnju za stalnim usavršavanjem i proučavanjem suštinskih pitanja. A to je ono odakle potičem, zašto sam ovdje, kuda idem. Bila je to knjiga o Bogu i ljudima, pre nego što pročitam neke misli, da kažem kako je to bilo. Nalazio sam se u jednom opterećujućem periodu života pred sam kraj fakulteta, gde nisam znao gde udaram i trebalo mi je rasterećenje. Bog mi je tada progovorio kroz Vladiku Nikolaja. To je bio moj prvi susret s jednim tako dubokim piscem i umom, gde sam rekao u sebi, ovo ne može da je pisao čovjek. Naravno, posle sam shvatio da je to bio Sveti Duh. Naravno da nisam stao samo na proučavanju hrišćanstva, no ono se pokazalo kao najispravnije i da Bog tu progovara kroz svoje ljude. Vremenom sam shvatio da ne postoji nevernik, svako veruje u nešto. Samo zamisli ženu koja hoda prema oltaru, ona ispoljava svoju veru. Muž koji stoji i čeka je oznojan i blago nervozan, također pokazuje svoju veru. Vera hoda, vera deluje. Izvoli nekoliko misli iz te knjige koju toplo preporučujem. Kaži ljudima uvek šta je najbolje i ćuti. Ako budeš ulazio u njihove beskonačne prepirke o tome šta je bolje, uvek ćeš se kajati. Postoji jedna razdaljina između čoveka i Boga, na kojoj se čovek gubi, a Bog ostaje. I postoji druga jedna razdaljina na kojoj se Bog gubi, a čovek ostaje. Drži veru pošto poto i čekaj, ma i godinama, dok ljubav iz vere ne nikne. Izgubiš li ljubav, izgubio si mnogo. No izgubiš li i veru, izgubio si sve. Izgubiš li ljubav, izgubio si plod s drveta. No izgubiš li veru, posekao si drvo. Hoćeš li da dođeš do slobode ratom, onda povedi prvo rat protiv sebe samog. Pa ako ovaj rat uspešno okončaš, uvidjet ćeš da su svi drugi ratovi suvišni.